Dragi prijatelji, koja je ovo igrica? Znači, ovo je GTA 5. Imamo jebenih 60 frameova sa snimanjem, čoveče. 60 FPS-a sa snimanjem. Grafika je sve na high stavljena, igramo na high, na full HD. GTA 5, znači hvala brate Insane za crack. Što je postavio, sam već bio u ironiji. Ja se izvinjam brate. Audio, game, audio, jebem ti settings, audio. Muziku ću tako da isključim, da se uopšte ne čuje. Ajde, benšte tamo, benšte. Inače, evo ga first person jebote. Vid kako je to, brate moj. Brate, GTA 5 najjača igrica ikada, 60 frameova. Ne mogu verovat, malo se ispustio, to samo sa snimanjem. Samo, da, ako imate neki lag sa mišom, isključite MSSAI. Ne, isključite Vizikin, znači koja eksplozija, brate. Bum, jebote, ode sve kš, sve kš. Idemo iz trećeg lica mi. Znači GTA 5 na PC-u, brate, konačno ne mogu srati koliko sam ga očekivao, brate, meni. A joj, GTA! Toliko sam ja, brate, srećan. To piše Boban, Bob Cat, Bob Cat, brate moj. Šta je, brati, ha? Michaelovoga Michael! Inače, ja sam sve ovo prošao iz trećeg lica, brate, nije ovakva grafika na Xboxu. Ale te. Tako se probacuje. Samo da sve super vrši funkciju subjekta i objekta. Pičimo sa Trevorom. Ovo je Trevor, trebalo bi da bude. Go back to cover. Kako ulazim u cover? Na Q. Inače, ne znam da li mi radi na joysticku, jel? Da mi nije priključen joystick. Ma da, malo ćemo first persona da igramo, brate, ja sam ovo već prošao iz third persona, sad iz first persona nikad igrano nisam. Mada nije nešto toliko ni bolje od Xboxa grafika, jel ne igram ja na ultra. Ne može da drži PC na ultra. Pregađali su čoveka, ladno. Kako je dobar ovaj first person. Znaš, kako neće sada da mi izađe iz tog? A hoće. Brate, stvarno, znači ne seriju. Ludnica. Ludo. Stinoj. Ovo je prvih 10 minuta igrica, mada ja mislim da ću snimiti više od 10. Ja se ne bojim Murije. Mršu pičku matu, mislim neću da psujem. Ćao Murija, polisa. Inače, najviše ćemo se zezat, ćemo se po gradu, igrat ćemo čak i misije. Go to the car. Ajde prebacimo na Michaela. Wow. Brate, ko da igrao neku first person igricu, a ne GTA 5, brate.
Najef se ulazi, jao, kakva igra, čoveče! Ja sam već igrao, ali nemam, brate, u 60, znači nekad prelazi 60, odlično i sa snimanjem ide. Psihotični Trevor, brale. Evo, jure nas. Sad će da ubije ovog našeg pilota, vozača. Pijal su se zabili, majko moja. Znači, jao, ne zajebavaj. Kako je lepo iz first persona, opa. O, moj bože. Malo je teško voziti na mišoj tastaturi. Treba se definitivno navići. Brate, kako ekstra. Kako ekstra. Ne gledam ni gde vozim, čovječe moj. Pa da malo frame dropova imamo dok snijemo, nema veze. Traktorom da se spucamo, brate. Ide voz. Da, sad će da nas šutne. You guys alright? Fuck! Come on! Ditch the car, alright? We can go this way to the chopper. No! Hey! Stick to the plan! What? Znači, odlična igrica, stick to the jebeni plan. Neću više da vam odajem ništa iz GTA 5. Ostalo ćete morati sami da vidite. Prvih 10 minuta ove igrice. Uživajte.